Sigurni smo da naši sugrađani imaju svoje mišljenje o ovoj veoma važnoj temi za sve nas. Ovim putem pozivam sve naše sugrađane koji su prepoznali važnost ove ideje da svojim potpisom to i potvrde. Mi ćemo kada skupimo ove potpise, to će se predati gradonačelniku. Ako kojim slučajem on to odbije, onda mi prelazimo na peticiju. A ovo je za sada samo inicijativa. Većina kockarnica smeštana je u lokalima zgrada od kulturno-istorijskog značaja, a udruženje se za potpisivanje inicijative poziva na zakon o lokalnoj samoupravi, član 20, stav 24, koji kaže da se lokalna samouprava stara o razvoju i unapređenju ugostiteljstva, zanatstva i trgovine, uređuje radno vreme, mesta na kojima se mogu obavljati razne delatnosti i druge uslove za njihov rad. Ja podržavam ideju ovih mladih ljudi iz organizacije Udruženja UMA koji su krenuli sa potpisima, peticijom da se izmeste kockarnice iz centra grada, pogotovo u blizini škola, jer smatram da je to ruglo u gradu jednom i da jako štetno utiče na mlade. Želim da Šabat bude mali Pariz, a ne da se napravi od njega Las Vegas. Štand udruženja UM, gde građani mogu potpisati inicijativu za izmeštanje kockarnice i kladionica, bit će postavljen do 24. maja u periodu od 12 do 13 časova ispred stare robne kuće.